Ajde. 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 Pogodak. Pogodak, vidi, to je alto baroš. Evo ide alto. Ovu će falit, ja mislim. Opet potega. Vele majstor. Iđe opet udrit. Aha, falio. Pad Vučo, ajde. Potega. Evo ga, trči. Pale u po metra, vagi se. Malo prema dole. Nemoj snimati ovo jebi. Vrati malo. Evo ga, jedna iz ptičje perspektive. Ajde Bog te. Opet potega. Čudo djeteta. A ništa. Ajde. Mora malo. Ožednio je. Daj men malo, Šta si pogodio posto? Šta si rekaš pogodi? Pa vidio sam. A vidit ćemo. Ja mislim da niš. 100%. Ajde da imaš pogodi. 100%. Ne, sad reka da niš. Ujebem ti majku. Vidi je pala, gledaj. Vidi majku, on jebem, vidi. Sad ću ja. Zvoni mobitel. Vidi. Alo. Ajde. Pogodak. Ajde. Aj gore djavati, aj. Sad će žuta, ali žuta. Žuta kažeš. Žuta. A koju šta pogodi? Evo ga, snimat ćemo odavde. Nema. A ja pomišać boje, žuta i crna isto, ali tako? Ajde, možeš i to. Je. Jebem ti majku, vidio sam je. Vidi ja. Evo, sve u po noge, vidi. Vidi je pa, vidi. Jebam te mog. Šta kažeš? Iće ova tira. Češeš upak. Malo mi je što sam umorio, ne mogu ja više. Jebate vam! Dava! Ajde. 10 puta spote, ja bio je red da jedan put fališ. Evo ga!
Eto ga, sam rekao. To je bilo to, ne mogu više. Ba te Bog umore. Ba te Bog, šta je ovo bilo? Umoreo sam se jebo. Dosta, ne mogu više snimat, ej. Malo Umite gusto. kurac. Umite kurac. Ja.